pogodiš youtubera pomoću njegovog loga. Ako uspeš, moraš da me zapretiš, da me lajkuješ i da uključiš zvonce. Da mi napišeš u komentarima koliko youtubera si uspeo da pogodiš. Prvi youtuber je... Ljudi, ovo je bilo jako. To je Imperator FX. Drugi youtuber... Ljudi, ovo je bilo isto lako, to je Dexrock, svi ga znamo. Sada možemo da pređemo na malo težni nivo. Jeste li spremni? Ovo su Vuk i Aleksandra. Ko je ovo? Pa naravno, to je Zobra. Ako pogodite youtubera, stvarno ste genije. Ljudi, ovo je bilo super. Ako ste pogodili youtubera, svaka vam čast. Napišite mi u komentarima koliko youtubera ste uspeli pogoditi.